Želim toplo da preporučim guglanje citata i molitvi za smanjenje anksioznosti tokom ispitnog roka, za smanjenje osjećanja nesigurnosti, da ne pomislimo da ćemo u trenutku kad nam se postavi ispitno pitanje da zaboravimo odgovor koji smo ko zna koliko puta ponavljali i učili i prelazili. Ja sam to jednostavno prihvatio kao jedno pomagalo koje meni omogućava da steknem veću sigurnost u sebe tokom svojih studija, da ispolažem sve ispite u roku i čak i kada nekad posustanem, ne bi mi predstavljao toliki problem, ne bih osjećao da sam u toliko velikom padu i ne bih imao problem da izađem na ispit, znači, u svakom roku. Nebitno da li sam pao, da li sam postigao najniži rezultat, bitno je samo nastaviti dalje, jer svrha je u stvari doći do te diplome, a posle toga naravno ima toliko školovanja, znači od magistarska, doktorska, specijalistička teza, toliko opcija da jednostavno čovek što se više zadrži na nekim predmetima koji mu sutra mogu, a možda i ne mogu značiti nešto u karijeri, možda može predstaviti besmislicu. A negde sam pročitao neki sličan citat koji trenutno ne mogu da nađem je najbrži način da se postane mudar je čitati citate mudrih ljudi. Tako da, izuzetno bih to od srca preporučio svima.